Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ćemo pričati o tome kako da iskoristite Facebook post koji ste koristili, koji ste napravili kroz Ads Manager, da ste dobili puno lajkova, komentara i šerova, kako da iskoristite taj isti post za neku sledeću reklamu. Pa da pogledamo. Ok, dakle, sasvim sam siguran ako ste ikad reklame pravili preko Ads Managera, da ste imali neku reklamu ili neku kampanju koja je prošla jako dobro. Skupili ste puno lajkova, skupili ste komentare, šerove, pozitivne komentare klijenata ili šta god. I kada kreirate neku novu kampanju ili uradite duplikat te kampanje, ceo taj social proof, takozvani, zapravo nestaje. E sad, postoji jedan način kako možete da iskoristite bukvalno taj post. Znači, to nije post koji je objavljen na Facebook stranici, već je samo korišćen kao reklama. Znači, možete taj post da iskoristite i da ga koristite u nekoj drugoj kampanji. Najbolje bi bilo da pogledate za računarom na šta mislim. Ok, znači ulazimo u neku kampanju koja je kreirana i recimo da je to ovaj post. Znači, mogu da ga vidim. To je neki post koji je reklamirao Istokovi moj kurs. Vidim da ima puno lajkova, komentara, šerova. Nešto što bi bilo idealno da se koristi kao sledeća kampanja. Znači, to bi bio jedan post koji već sa sobom nosi veliki takozvani social proof. Ono što treba da uradimo je kada uđemo da editujemo samu reklamu, kliknemo ovde i moći ćemo da vidimo pregled posta. Znači, post možemo da vidimo sa svim komentarima na Facebooku. Znači, ovo je prodajna strana tog posta, odnosno ovo je mesto gde se taj post nalazi. I sad kad pogledamo gore u URL, vidjet ćemo ovaj poslednji broj, mislim da ima 16-ak cifara, znači posle ovog post ide jedan broj. Taj broj hoćemo da kopiramo. Sada se vraćamo u Ads Manager i idemo da kreiramo bilo koju novu kampanju. Znači, potpuno novu kampanju od početka. Izaberemo, na primjer, trafik kampanju. Apsolutno nije bitno šta ćemo targetirati. Znači, sve standardne opcije kao i uvek. I sada, kad dolazimo na nivo oglasa, kažemo koristi postojeći post. Ovdje izaberemo, naravno, stranicu koju želimo. Ovo je bila stranica Ivan Bildi. I sad ovde, ispod odabira postova, možemo da ubacimo post ID. I tu ćemo da pastujemo onaj broj koji smo kopirali sa samog URL-a. I evo vidimo, to je taj post. Na njemu su ostali apsolutno svi lajkovi, svi komentari, svi šerovi. Znači, ovaj post sada kreće od nule, odnosno ova kampanja sada kreće od nule, a ima već sad jako puno komentara, šerova i lajkova. Što odmah u startu može dovesti do toga da sama reklama radi bolje. Ljudi prosto vole da i lakše reaguju na reklame koje već iza sebe imaju neki track record. Ako su još komentari bili pozitivni, mislim da to svakako može da utiče na samu reklamu. To bi bilo to za danas. Mi se vidimo ponovo sutra.